Dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Ja sam Zdravko, ovo je sa mnom Soda. Opet smo sami danas. Uf, dobro. I bolje što smo sami. Jer je kiša. Jer je kiša. Normalno. Kiša je baš je neko vrijeme. Ma ne zbog toga, nego zbog teme koju imamo. A, pa dobro. I zbog ali teme. I zbog tema generalno atmosfere zbog celokupne u današnjem danu. I u današnje vreme. Da. Pa dobro, šta je a šta je tema? Češ da kažeš? Danas ćemo da pričamo o stvarima koje nas nerviraju. Mm. Da. Koje verujem da sve ljude normalne nerviraju. Pa, no da. Znači, ovo je test. Da li ste normalni? A možda i nama test, da li smo mi normalni. Hoćeš ja da prvi kažem šta mene nervira najviše? Ajde, kreni ti prvi. Najviše me nervira kad se ljudi... Čekaj, ali ti to sad baš... to te najviše nervira. Kad se ljudi ne subscribe-uju na naš kanal. A, to. I gledaju i ovako. I ne gledaju nas. I gledaju iz prikrajka. I nemamo hiljade pregleda. Ne, hiljade pregleda, da. I nemamo hiljadu subscribera. I nemamo desetine i hiljadu subscribera i... Brojevi nam se ne povećavaju. Brojevi, brate. Brato, brojeve volim kad piše ono, znaš, kao, na gore, kad idu strelice na gore i brojevi su veliki. To je neka ta zavisnost od lajkova i šta je. I na telefonu kad samo čuješ ono ping. Ma da sam ja to isključio, da mi ne stižu notifikacije jer me nerviraju. Isključio sam notifikacije samo za poruke. Mislim, samo za to. Ja sam isključio notifikacije zato što imamo sve manje lajkova i onda... I onda neće se deprimirati. I onda kako... Ali da li te više izdeprimira kad ti ne stignu notifikacije, onda si uzono, e sad, ajde, posle ono, i onda uđe, uđeš pa i onda to ništa i dalje. Da. Ne bude. Kao kad otvoriš prazan frižider. Pa onda posle nekog vremena opet otvoriš, nadje se nekako nešto stvorilo u njemu, a nažalost ne funkcioniše tako frižider. Dobro, to je nešto što mene to sad nervira. Ne znam. Šta je šta? Stvarno pisao to? Ja sam, bre, vidi ga. To sam smislio, nadao sam se nećeš da mi upropastiš da kažeš nešto. Pa nisam ja taj koji upada u reč. A, dobro, nisam ni ja. To je gost, bre. Primetili su ljudi. Kako? Žalili su, mislim. Možda za to i neće da ga nazvajdeju. Da, kažu, možda mnogo pada. Kažu, kaži Sodi da ne upada ljudima u reč. Pa ništa, ajde, onda ja ću ćuti. Dobro, da, subscribe-ujte se, nemojte da gledate iz pripravka, iz prikreka. Jer stres najviše utiče na zdravlje. Utiče na zdravlje. Tako da... A i na naš sadržaj. Onda i onda sad smo morali da napravimo ovakvu epizodu da ispustimo tu negativnu energiju. Ventil, ventil epizoda. Ventil epizoda. Može da bude. Dobro, šta tebe nervira? Mene, da krenemo kao već ove ozbiljne stvari. Pa ne znam, ili ima nešto neozbiljno? Ja mislim da je stres i nervoza vrlo. Čekaj, šta sam, stvar. Ovo poslednje što mi je palo na pamet. Da, pa ništa, evo ova stvar, malo pre smo pričali, pa ajde odmah da se nadovežemo na to. A to je ironični izlazci. Mm. To nismo... Šta je tačno to jasni koncept? Kad smo pričali o izlazcima, nismo pričali o tome. Pa to ti je ono kad odu ljudi koji kao ne slušaju tu muziku, odu na tu muziku koju ne slušaju, a to su najčešće ono neka narodna muzika, nešto grand i to nešto što kao svi preziru. Kao da. Ove, i onda dođu i onda kao... Oh, bože, a znaju sve pesme. A dođu u stvari, a nije čak ni poenta da li znaju sve pesme, nego dođu da bi gledali drugi ljudi kao, kao svidu u seljanku. A, pa dobro, da bi se bolje osjećali. I onda, znaš, i onda je ceo izlazak, cijela fora u izlazku je da imitiraš te koje kao ti su ti... Ali znaš da kao, nisi. Vidi, i onda kao krenu... Kao, da, kao ironično. I onda bude u grupu... Aha, da, kao, kako si vidio kako su smišni. Si vidio kako sam ih izimitirao. Pljunuo sam mikrofon. Brate, će dobio koronu. Si mu ubije struja. to, i kad ono, naravno, kad ide muzika i onda kao, evo, slušaj pesmu. Slušaj ovo, ja ne mogu da verujem. Kao, ne mogu da verujem. Šta ljudi slušaju. I to je cijela fora izlaska je to. To se zove ironični izlaz. Baš izgubljeno vrijeme po meni. Mada, mislim, vjerovatno... Izgubljeni neki ljudi. Da, ali vjerovatno, onda oni tako hrane neki svoje, ono, neš, sebe, tako energiju uzimaju. Pa to je malo naporno. Ovo ti svrbi taj nos. Ne, ako ti se posvađaš neki. Daj, lupi. Beži, bre.
Kako lupi ti lupim? Lupi me tri put po nosu da se ne posvađamo. A, ma neće se posvađamo. Stvarno te lupim, kako? Kako ti lupim? Kako? Čekaj, ti pesicu? Ne znam za to? Ne znam za to. Ovo polako, bre. A, kao da kucaš u vrata? To nikad nisam znao. Nisi znao da se to pomaže? Ja znam da kucam u vrata, ali ne znam to da se ona... Dobro, eto. Eto to. Nervira me isto odnos prema narodnoj muzici. Kakav? Pa, da, loš odnos prema... Aha. Kao... Ako neko ima dobar odnos, što... Ne, nego taj kao odnos sa visine, znaš. To su oni ljudi što vole da idu u pozorište, a narodna muzika je... Ja, kako, Bože. Bože, ne mogu da... A to su to svi koji idu u pozorište... I onda kad mi neko kaže, kao, šta ti slušaš? Ja kažem kao, ne znam, Šabana Šaulića volim ja. Nemoj da me zezaš. Ne, ti mene sprdaš. Ti stvarno slušaš Šabana Šaulića. Pa kao, evo ti pogledaj moj telefon, vidiš šta imam u telefonu. Ma ti mene sprdaš. Na, ja sam mislio ti si bre... Ja sam mislio ti si FDU završio. Kao, vrate. Kao, dobro, mogu ja pustiti svoju muziku? I onda svoju? Pusti, pa da, i onda kao pusti nešto... Svoje? Dobro, ne smiješ ni da mrziš druge... Pa jeste, ali onda pusti nešto toliko bezlično da... Kao, ne znam. Šta? Ako ne. Kažem šta, ta će da se prepozna. Pa dobro, ne znam, mislim, ja se vodim time da trebalo bi svako stvarno da samo sluša što god hoće. Da, pa to kao ga boli kurac, ono. I kao pusti druge ljude, ono, da rade što hoće. Ne znam. Ne, ali zašto kao se neko ima potrebu da se toliko napravi pametan i da kaže da je nešto loše, nešto što je očigledno, užasno popularno i sluša 90% ljudi od uvek je ono kao narodna muzika pa, je bila najpopularnija, najprodavanija i sve. Pa ne znam zašto narodna muzika... Ali to ćemo pričati u sljedećoj epizodi, imamo stručnjaka za to, nećemo sad ne, da širimo. Ne, da. Ali da, muzika. Pa ne znam, to je sve moda, ja mislim. Mislim da iskreno postoji isto neki, to su trendovi, ono. Kad je pa, nešto na, popularno, kad je popularno da ismevaš nešto, kad je popularno da nešto voliš i onda se to tako menja. Pa onda ljudi pa, samo dobro. To prate i onda neko ko baš je prati te trendove, onda možda bude malo smiješno. Ma... Ne znam, kad su, dobro, nije bitno. Muzika. Dobro, ajde. Znači, hoćeš muzika te nije... Čekaj, ovako da precrtam šta ne, sam. Ne, muzika, ne znači ljudi. Ne, ljudi, da. Mislim, to je tema bilo. Znači, da precrtam ako ću zaokružimo šta smo pričali. Da, dobro. Mene nerviraju ljudi koji ti ne kažu dobar dan u situaciji... Ja sam to zapisao. Nisezi. Da. Tako. ljudi koji ti ne kažu dobar dan u situaciju koji treba da ti kao... Nije neko random na ulici, nego kao u zgradi se sretneš s nekim, prođeš na pola metra od njega. Ili kad nekom kažeš dobar dan i on čuti, brate. Pa koji si toliko mutav, jebom. A znaš šta je najgore? Meni se uglavnom to dešavalo sa nekim starim ljudima. Da, kao... Kao, to je kao da si kraljici rekao dobar dan. Pa kao to. Ona je kraljica, ne mora, ona ti kaže dobar dan. Da. Ili kralj, nema pojma. Kao ti si dužan da kažeš dobar dan. Da. Dobro, to je i kultura. Ja sam... Ono što sam ja dužan da kažem, kako ja sam rekao... Kako veš ona pesma, pružim ruku, ljubim ruku, poljubac, ne, kako veš? Ne znam, na što misliš? Ona neka tamburaška, nije nebitno. Kao, ti si rekao, dobar dan, to je tvoje, što je do mene, ja sam uradio i ja sam kulturan. Znaš, a sad ona da neće. Kao, i sad, meni, ja imam ja mislim da su, to je kao, ti si mi rekao dobar dan, svaka čast. Da, kao ja poštujem, ali primam ja... Primam dobar dan, ali svoj dobar dan ne smatram si dovoljno važan da ja tebi poklonim moje dobar dan. Stvarno, to je onako ti... Ali, mislim da postoje malo na kraju, bismo mogli pričati kako se borimo sa tim stresom i nervozom. Ali ja mislim da je u toj... Potpuno okej da se okreneš i oteraš nekog od tri pizde vatre. Ne znam, ja sam baš sinoć imao tu situaciju, ušao sam u zgradu i stoji baksuz pored lifta. Baksuz. Još imam masku, znaš. Da. I ja ulazim i vidim da me gleda što nema masku, a hoću da uđem s njim u lift. I ništa, ja kažem dobro veče, on ćuti. I onda ovako me gleda i stigne lift i onda ključem ovako otvara vrata pa dobro, lifta. Možda je taj malo plaši se.
A nemoj da me zezaš, bre. Pa dobro, možda se plaši, mislim. Pa šta se, pa ne, a šta se plaši dan. Da mi kaže dobroveče? Pa da. I onda otvara ono, od lifta i onda još jedan pogleda kao, aj ti će da uđeš unutra, dobro, ajde. I onda kao uđemo i on pritisne i sad mnogo me izražilo što Baksuz neće priča ništa. I onda sam gledao sve vreme u njega do sedmog sprata i na kraju sam rekao prijatno i on je nešto morao. Mm. Pa možda nije htio da otvori usta da ne uđe korona. Da mu nešto ne uleti. Trebalo da ga poljubiš možda. Tako možda treba se boriš sa tim ljudima. Da. Dobro, ne sad možda dok je korona, nemojte. Ali, kažeš dobar dan i oni što ti priđeš. Ti poljubiš. Ili zagrliš. Možda bolje zagrliš. Nekako. Ne, ali mislim da je više neprijatnije ako pa poljubiš nekog. Možda bi ono prvo... Ali to je to... Ja ne bi imao problem da ga poljubim opet. Ali to je vjerovatno da tražiš samo neku reakciju čovjeka. Kao nek ti oteru tri pizde, nek ti gurni udari šamar. Šta god, samo kao nešto ga radi. Bote, ono. Znaš, koliko mogu da budu naporni ljudi koji pričaju mnogo, toliko su još... Ja mislim su još naporniji ovi koji ne pričaju ovi ništa. Koji to, ili ne kažu da ništa da, u situaciju koji je realno, da ti kaže dobar dan. Mm. Kako si nešto bez veze, ono, znaš. Potrebna je ta neka komunikacija. Ne znam, ali da, oni su... isto, a to sam isto vezao, meni je ovo bilo kao pod A i pod B, ljudi koji vole da se sami voze u liftu. Znači, to me izluđuje. To je nedostatak solidarnosti. Ne, ali kad, ajde onaj mali lift, tamo ne dobro, volim, ne sam ne, da se voze. Siguramo, jasno je. Ali u one velike, i kad vide da sam krenuo da otključavam vrata, oni su kod lifta i uđu, kao da uđu i vidim da kroz ono prozorče gledajte. U liftu vide da ja ulazim na vrata i zatvore vrata i odu. Kao, čega se plašiš, jebote, ono, šta, ili kao, treba ti... Ali dobro, to nije vezano da se, razumijem, to nije vezano sad za ovu situaciju, ne, to je ne, inače ne, to tako. I pre se to dešavalo, nije vezano sad za koronu i za kao da li će da se zarazim ili to. Nego kao ljudi vole da se sami voze u liftu, kao šta ne... Kao... Šta? Ne znam šta. Baš mi nije jasno. Meni je uvek drago da nekom zadržim vrata da uđe on. Brate, meni je uvek, i to me isto čudno ljudi gledaju, kad ono stavim čekam lift i vidim da neko kreće ka zgradi i da traži ključeve. Ona, da, dođeš, otvoriš mu šta ima traži. I onda ona neka baba Baks uzme pogleda kao što sam mi otvorio vrata. Kad da, kao... Mislim da... Znaš što je moguće da to kad vidim kod starih ljudi? Možda oni ne vole da i kao pomažemo. Jer kao nije mislim da ni pomažemo zato što su stari, a ne mogu, pa ne mogu sami. Ne, kao. Nije to bilo poenta da ti ja otvorim vrata jer ti ne možeš da ih gurneš da ih otvoriš. Ne, znam, razumem, ali kao nije bitno, ključ, brate, evo ja sam unutra i otvorit ću ti. Razumijem, ali mislim da stvarno starim ljudima je to u glavi. Misliš da je tako? Da, kao ti si njima sad. Šta, ne mogu ja sama da otvorim. To je, ili sam. Pa dobro, što je logično. Mislim da ti ja bio naš, u tom fazonu. Sami ti je bio mali. Ti si, kad sam ja otvarao, ti još nisi ni radio kad sam ja otvarao zgradu. Da, ali kako uvek završimo na starim ljudima? Ja. To mi se baš sviđa. To može bude. To, rekli smo da ćemo uvek nekako pomenemo babi djede. Ne znam, ali još ćemo, imam utisak da ćemo još da ih pominjemo u ovoj epizodi. Nešto mi govori o tome. To je to neslaganje između starosti i mladosti. Da. Dobro, mada mi nismo, dobro, nismo stari, ali nismo ni više baš toliko mladi. Nismo više tako mladi. Dobro, ljudi, znači, koji se sami voze u liftu. Šta još, dosta, uglavnom se nas ljudi nerviraju. Pa šta drugo možda ti nerviraju? Evo opet, ovo vidim da će da budu opet neki stari ljudi. znaš šta mi se sviđa? Kako smo postali profesionalni, sad kao zaokružimo, znaš. Da. Kao Kesić, ono, poštiklira. Ili na vestima, pa kao, znaš, šta su pročitali. Jeli, a šta? Zamisli na vestima. Ajde da pišemo one male kartice, onda kad završimo da možda ih bacimo. Ajde, a poslije to neko drugi da skupi. Znaš šta me interesuje, da li kao ljudi koji čitaju vesti koji imaju taj papir ispred sebe sa vestima? Valjda tako ide. Ja to zamišljam, pišu vesti ovde. I onda kao, zamisli kao ne precrtaju dobro i onda dva put pročitaju vesti. Kao misliš što, da li moguće da baš moraju da, mislim evo, da, možda verovatno je lakše, šta znam. Da pretrtaju. Ajde malo da promješamo, ja ću sad neću trojku, nego ću na četvorku. Ajde, ajde. Naprimjer, malo prije kad sam došao kod tebe, bio sam onako isto malo nervozan, zagrajao sam se lepo za ovu temu danas. Uh-huh. A išlo je na TV u How I Met Your Mother. Dobro. I mnogo mi sad nervira ta serija. Ta serija? Da.
baš me nervira. Kao konkretno serija pa konkretno ili baš se, ono što ne, te sad iznerviralo što su svi sa istom devojkom? Da, i to kao. U seriji... Sećam se koliko si se razočarao u grlu mu jagode kad je došla ona tipa sedma epizoda kad Bane i Miki nešto istu devojku imaju. Da, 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 pa kao, mislim... Nije kao da se to ne dešava. Okej, okay. Ali nekako... ne znam, mislim, kao je pogledaš How I Met Your Mother, nemam pojma, prvo je Ted zaljubljen ekstremno u Robin, pa posle, pa ne, kao ne budu zajedno, pa više ni ne znam, pa budu zajedno, pa raskinu, pa se ona uda za Barnija, pa bude kao, pa opet... Ne, ne, prvo bude, on sa, Ted bude sa Robin, pa ne, onda Barney bude sa Robin, pa opet Ted bude Ted, sa Robin, pa se Barney oženi, pa onda se razvedu i onda Ted i onda, na kraju bude. Ekstra, ja tu seriju, baš mi je bilo gotovo na seriju kad izašla, gledao sam i ono, baš mi bilo super. Ono, nešto kao prijatelji, nešto te učite da gledaš kako možeš gledaš non stop, ono, po 10 epizoda dnevno i to. I onda nisam gledao, ono, stigao sam do kraja, onda trebalo izlazi u nove epizode, nisam gledao bla bla. I onda sam zabatalio. I kao, na kraju izašlo, kao završilo se, i kad sam ja, i kao posle nekog vremena ja uzem da pogledam kao te poslednje epizode koje su onako bile sranje. Dobro. I kao kad sam pogledao poslednju epizodu. Kao dalje moguće da dalje, mislim, baš je glupo. A, dobro. Ovo, mislim, baš sam se ono, nije bitno. I, mislim, i Ted me nervira. Stvarno, nemam pojma. Nešto, danas baš kad sam gledao, ono sam shvatio kako mi je okej okay serija, ali baš me nešto nervira. Ne znam. Ted, da. Samo nešto sere, brate. Pa nije stvarno, samo nešto nja, kuka neki zao samo. Pa nije, ono, jao, znaš, ne znam, baš mi iznervira. Ne mogu ni da opišem što me iznervira, ali možeš ti da shvatiš što me to iznervira. Što tebe nervira, pa da. Što si bok sutra. Da. Tako da, to me nervira. Malo mi je sad i ono, krin... Ne mogu da kažem. Mene nervira ljudi blam. Koji pričaju da, cringe. Da. Malo mi je blam serija. Da. Sad već. A pomenuli smo prijatelje, uporedili smo. A prijatelji mi baš nisu, ono. Nisu prijatelji nisu, imaju te trenutke što smo rekli, ono, Rachel i Joy. I Joy, se, ono, to je baš nepotrebno bilo. To je veliki debeo minus. Mrlja. Debeo. Znaš kako kažu, to mi je, kako kažu oni, mrlja. Kao u... Mom, u prošlosti. U mrda, iz prošlosti. Aha. Tako nešto. To mi je, ono, za prijatelja. Ali generalno su, ono, super. Ja mislim da serija koju, još i nisam siguran da sam baš gledao sve epizode, ali sigurno sam gledao veliku većinu. Seinfeld, ja mislim, po tom pitanju, onako... Je korektan. Korektan. Pa da, nisam nija gledao, ja sam par epizoda samo gledao, dobro su. Mislim, ono, zanimljivo, to je taj fazon. Ali da, ali prijatelji imaju nešto kao... Pa dobro, ali ne toliko koliko How I Met Your Mother, mislim. Po meni A koja je najjača serija? Office, brate. Da. Mada i oni do imaju... Do neke Da, i oni imaju neke, ono, trenutke gde su fazono kao, meh. Ali nije da ti iznerviraju, ono, kao... Ajde, mogli smo posebnu epizodu o serijama. Serijama, pa da. Možemo, realno. Ajde, to će... Ajde bude sad. Teaser. Nek bude teaser. Jesam ja na redu sad. Ajde. Aha. Ajde, kad smo već ovde se dohvatili ove teme vezano za veze i to. Aha. Mnogo mi nervira što je postalo normalno da su, mislim, u većini slučajeva, da su i momak i devojka kao opsesivno ljubomorni. Kao u vezi su. Aha. I dugo su i kao, znaš ono, kao normalna je stvar, kad ne znam, on izađe na piće sa društvom, da ga devojka zove 1000 puta i kao, što? To devojke rade. Kako da isto ide? Pa nije baš toliko prisutno u, kako se zove, u društvu u kojem se mi krećemo, ali onda tako... Onda tako provalim po nekim pričama i po nekim ljudima, da je kao... To je okej. Okay. To je kao to pokazuje, to kako treba. I da kao... I da su oni... da su muškarci obsesivno ljubomorni na svoje devojke, koje isto tako kao... Znaš da ima one... Kako se zove... One aplikacije da možda pratiš telefon, pa onda kao razne... čuo sam, brate, da kao traže momci devojkama, kada devojke izađu, da
kao pita je gde si, i ona kaže tu sam, a? I oni traži na WhatsAppu da joj pošalje da pin lokacije, kao. To ozbiljno. Ali ja mislim da to, to može da radi ljudi koji su sedmi razred osnovne škole. Tako da ne, pa to sam ja mislio da je tad bilo normalno. Ali ovo su kao odrasli ljudi koji imaju blizu 30 godina. Ne, blizu 30 godina. To je kao postalo među sad ono kao mladima, kao što smo ti i ja mladi. 30 godina. Da. A kako može to postane popularno među ljudima 30 godina, ozbiljno? Brate, pričao sam sa određenim ljudima. O Bože, gospode. Kao da traži da mu pošalje pin kao lokaciju, a onda čak ima i neka aplikacija koja hakuje to. Skineš tu aplikaciju, onda ti dečko to traži i ti ukucaš. A onda ima aplikacija koja hakuje to. Hakuje to. Umjesto da prosto raskinete. Upravo. I da radite što hoćete. I da budete normalni ljudi. Ne da se znam. Ne a wow, a gde to ljudi od 30 godina mnogo pa izlaze da što, kao ne smije da se... Dobro, ajde sad ti meni ne veruješ, ali evo ne, ja ti kažem ti, da postoje ljudi. Ne, ali kao... Što, ono... Wow, i zašto sam se znao u modelu, kao, ne treba ti pin, kao, tu sam u demodelu. Ili modelu, ili kao, ne znam, gde već. Ne, drugo, gde, ne znam. Evo ti munje konobar. Pa stvarno, kao. Realno, zavisi kao to ne, devojka. Ja kažem, ja znam da ste to, da je tebi nenormalno da je i da se nama to ne dešava i da te neke stvari nismo u tim krugovima, ali kažem to ti malo, dešava, dobro, kad izađeš iz tih naših nekih krugova u koje se krećemo, postoje veliki broj ljudi ja koji tako funkcionišu u vezama. Ja bih volao da se malo krećemo u tim krugovima. Uvaj mi dosadno. Šalim se, ali zavisi kao devojka te zove, kao desi, evo sam kao na piću, i ona kao, evo me, ja sam u demodelu, kao, nisi tu. Kao nemoguće, nema. Kao ja sam evo gore iza drveta, tako ja kad sam sede. Ma brate, stvarno nemoguće. Ja bih rekao to da rade ljudi koji su u sedmi razred, realno. Pa to je tad bilo normalno. To mi da li kao i okej da radiš tad, jer ne znaš za bolje. Ne znaš za bolje. Moraš nekad da kao to ispucaš. Ali ljubomor, to ispucaš... Mislim, normalno je da čovjek da bude ljubomoran, neki ljudi su ljubomorni više, neki manje, ali... Da, u nekom ali trenutku kažem ti... Ne, mislim da shvatiš u nekom trenutku da li ima razloga da budeš ljubomoran ili nema. Ma, da, ali ovo je sad kao postalo nešto što je društveno prihvatljivo, kao, znaš, normalna stvar, kao, da, ne znam, izađu devojke i kaže, ja piše mi, evo, moram da mu pošaljem pin, i kao, ja prvi put kad sam to čuo sam bio iz ono šta moraš da pošalješ pin, gde se nalaziš. To si rekao nekoj dvojici koja je dečko u tom trenutku morala da pošalješ pin. Pa drugarica ja ne znam, ali neću da ne pričam ko je. Se bavim s tobom. I kao svi su ostali bili su ono kao, a da? I kao šta, a da, kao to je normalno kao da se to radi. E, ali to mi je sad što je to kao postalo društveno normalno, kao prihvatljiva stvar, kao to je, znaš, normalno isto koliko, znaš, to je kao kroz popularnu kulturu kad proguraju nešto, da je ono, zanimljivo da muškarac nikad ne diže dasku, a žena i da piše i da muškarac piše svuda po kupatilu. Da, kao, i onda to kao vremenom se toliko provuče kroz seriju i kroz filmove da kao postane, kao ja sam kao Jim iz According ili kako god. Kako? Pa on According to Jim, kako. Aha. Da. To ti na meću da pišeš po dasci. Ja nisam pišao po dasci prije nego što sam počeo na televizor. Prvi put mi. Dizo dasku. I onda... Prvi put mi bilo teško malo, da, nisam mogao. I onda kao ali... posle kao vidim to na TV-u, treba se kao po dasci, to je tako. Šta sam ja gorio drugi. I onda, znaš, sam krenuo. Da, da, eto. A kad sam vidjeti toga, a što moramo mi da dižemo dasku? Da spuštamo dasku. Kako mi da spuštamo dasku? Pa kao, znaš, dignemo da pišemo i kao nikad ne spustimo dasku. A da, ja sorry, to predlažem, je problem, to da, je problem, ja da predlažem da zapravo mi krenemo da kenjamo devojkama što one ne dižu dasku. Ne dižu dasku. Opet sam, već vidim tweet neki. A znaš o Bože, je? Opet sam otišao u WC i daska je bila spuštena. Kao devojke, podignite daske za sobom, odvratno. Hashtag devojke, podignite neću, daske. Neću kao da, neću da pipam rukama to što ste vi sedali. Pomislim stvar. To ti je čist primjer. Da. Te stvari...
Ovaj, ali kad smo kod toga, evo, baš smo se lepo dotakli, imam ja još jednu stvar koju me nervira, koja može se veže za, za daske baš. Mnogo mrzim kad je nešto nepraktično isprojektovano. U smislu, ti si kao, ne znam, vodoinstalater koji ti je došao da, ili si čovek koji proizvodi daske za WC šolju ili nešto. I znači, samo ti je posao da proizvedeš tu dasku, da on ovako stoji leže, i da. Onda podigneš i ona stoji gore. Ako i spada. Te uradiš to kako treba, brate, nego mora da je držiš sve vreme dok ono... Još, najjače mi kad uđe, a to kod tebe u Kruševcu u WC-u. Da. Ali sad smo stavili novu, zamenili smo sad i primetio sam, dobro. Jer sam se mnogo nervirao. Najgore mi je kad uđem u novo kopatilo, za koje ne znam da to radi. I onda, krenem da skidam pantalone i ovako, i onda ona krene da pada. I onda moram da držim i nisam siguran da li prvo da skinem pantalone ili da kao... I onda nisi siguran da li, nisi le, da li mora se namesti lepo, tačno, polako da stoji ili kao ne može. Ili kao da li prvo da... Prvo uradim šta treba, pa onda da podignem i da držim. Da, ili prvo... I uvek sam negde na pola i onda uvek jednom rukom nešto ovako, akrobacije, a drugom ono radiš. Eto, to me razvira. Kad neko nešto uradi, što kao posao ti je da napraviš da to funkcioniše i ti ga ne, da, za to jedino pa to je realno do daske, mislim. To je do toga kako namestite vodokotlić. Misliš? Ako ga mnogo gurnu pa dobro, ovamo... Pa vodokotlić te gore. Kako što tebi? Meni je u zidu vodokotlić. E pa moguće ti mnogo blizu. Ali sad imamo kako, sad imamo dasku koja stoji, da. Tako da ja mislim da je to do šarki doli, do te cele daske. Da. Kako, znaš, nemam pojma. Ali sad stoji lepo. Jeste meni to nežira. I onda, mislim, normalno neće ne da drža dasku, šta? Kad ne može stoji. Ja sam probao, ne može stoji. Ali mi imamo kompromis u našoj kući. Ti pišeš u kadu. U globo. Kenjam u kadu. Koji je kompromis? Pa dobro, mislim, ono da ne znam koliko je... kao kad uđeš se tuširaš, ono. Znaš da ima već i to pitanje kao... Koje, mislim, ne bi ni trebalo bude pitanje, ali ajde sad. Kao kad uđeš u kadu, kao da li pišeš kad se tužiraš u kadi? Mislim, meni to nije kao pitanje, loše pitanje. Šta, ti ne radiš to? Pa ne, kao normalno svi to rade. Pa da. Ali nije normalno kad samo se ispišeš u kadu, a nisi se tuširao. To sam jedno isprobao kad sam bio mali. I kao čudno ti je. I tom logikom jer kao, kažu mi da mogu da pišem to kao šta ima veze, u tuškabini. I onda sam jedno jutro samo ustao i kao, umjesto uveći šorio sam pišao u tošinu i majka mi je rekla ko, nemoj to da to radiš. To su neke stvari koje kao, realno kao mali, potpuno ti je, mislim, potpuno mi je jasno zašto si to uradio, jer kao, znaš, da ono, isprobamo opet tu logiku. Mi je potpuno, da, opet mi je potpuno jasno zašto to nije u redu. Pa da, neko, to, pa, to su neke stvari koje kao, shvatiš, možeš, ali nemoj. Ali to ne možeš ti objasniti, kao, ne možeš ti objasniti logički baš. Da. Ima neka logika, ali to je više nekako, pa nije to u redu. Mm. Mislim, kao, nemoj to radiš. Pa što, pa, to se ne radi. ono, tako da... Šta smo više pričali? Da, dosta je nekako veselo ova emisija. Da. Krenuli smo šta nas nervira sve. A to je to. To je možda to treba da radimo sve jedno vreme, da se malo, kao što smo rekli, izduvam ventil. Dobro, ajde dalje ti. A da, nisam rekao šta je kompromis. Spustiš i onaj poklopac. Znači, i onda da smo i poklopac. I onda smo na... Da. Okay, mislim, dalje smo od našeg načina, ali sve jedno sve, nije nijedan izraz. Kao bolje niko da nema ono toće, nego da ima jedan samo. Nastavi. Sve sam kažem, nešto sam vidio, opet neki, znaš ono, kako usvajamo te neke, prihvatamo te neke informacije koje kao pite Boga da li su tačne. Kao gledao sam kao kad pustiš vodu u WC-u, posle odlaska u WC, jeli na... Ne, da kad se iskenjaš. kad pustiš vodu, kao ako ti je otvoren poklopac, dobro. Gore, kao vazduh izlaze aerosoli te toga što si jeli izbacio iz sebe, padio ti početkice za zube i po celom kupatilu. Pa gde ti stoji početkice za zube? Ne, znam, to se rasprši, to je kao, znaš, ono, i kao, to je nezdravo. Mislim... Pa dobro, super, naš, radili smo to 29 godina, tako da okej, okay, već. Ali, ne, hoće kažem, koliko, ja sam bio zvon ujebate, a pogledao sam klip od pola minuta, neko izbacio na gde? Facebook, i isprotio moda. I kao već sam mu, kao, pa da, logično, to je to, znaš, kao. A
verovatno. Mislim, možda i jeste tačno, ali očigledno. Ali ide tačno. Ali hoće kažem koliko, znaš, kao sad je lako da tako neko... Da te neko ubedi u nešto. Znaš, ti promeni navike. Pod tema saobraćaj. Aha, nervoza u saobraćaju. Ali ne nervoza u saobraćaju, mislim, pa da, nervoza u saobraćaju, ali mene naj... Možda je to stvar koja me od svih stvari koje me nerviraju, možda stvarno najviše nervira. A to su ljudi koji sviraju. Ja sam zapisao. Evo ga. Još jedan petak, koliko smo? Dva za sad imamo. Dva. Bravo. Napisao sam ova, ljudi koji koriste sirenu na kolima. Da. Jer realno ona služi da svirneš samo... Upozori ako treba zgaziš ono, ili ako... Ili ako kuče stoji na putu, da mu svirneš. Da se pomeri. I to ne mora da legneš na sirenu, nego možeš samo da svirneš i dovoljno. Da, nego plašiš. Jer sirena i služi da se upozori na neku, kako se to kaže, opasnost, neposrednu opasnost. Znaš kako, sad sam više počeo da vozim ovde po Beogradu i ima različitih debila koji upali se zeleno, a oni gledaju u telefon. I moraš da iskoristiš, ali ne moraš da legneš na sirenu. Da, samo tip, ali to je to. I to je vrsta komunikacije. Ti ako samo pip, nekom, neće neko da misli da si mu jabao mater. Da. Neko se uzmano, ajde kao. To je kao kad ti kažem, zeleno. Ali nekad ti dođe da jabaš mater. Prema imu ne gleda i zeleno, znaš. No, a opet i to me nažvira, brate. Kao u kolima smo i cilj nam je da stignemo do neke tačke. Da. I gledamo da što manje vremena provedemo u saobraćaju. Znači, kad staneš na semafor, i gledaš u jebeni semafor, gledaju jebeni pa semafor, ako znaš... kad krene žuto, već nek ti bude ubačen u prvu da možda kreneš, šta kad čekaš koji kurac, ono da. Ne znam, ali mene užasno ljudi koji sviraju, ja izbjegavam stvarno da sviram, pre ono, ću se čekam malo par sekundi, ono, tamo, onda ako baš mora ću da svirnem. Pa dobro, znam, ali kad si ovde negde u nekoj gužvi, ono, ma i stojiš na semaforu koji drži ne, dobro, minut ali... i po, i to drži opet... minut i po i ti si debil taj koji si prvi u redu i sva zona si ne gledaš. Ne, nekako, ja kad sam prvi na semaforu baš osjećam pritisak jer pa što ja sam prvi neću i kao, taj debil koji i kao ono. Gledamo ono sve vreme da krenemo ono kad treba. Ali ne znam, ono kad je gužva i kao kolona i onda neko tamo ispizde materine pozadi i kao to mi je ne. Kao, to aha, je kao. Sad će da ti poleti auto pa će da pređeš sve. Da mislim da jedini koji ima pravo da svira je ovaj iza tog koji da. Nešto. Da. Pa ne, koji... Jer ali, nema ti si, poente ti kad da, si u šesti ti kad si u redu negde tamo, tamo i sviraš ne možda ni da vidiš šta se dešava. Šta možeš da sviraš? Zašto pa sviraš? To. Što možeš nervozu svima okolo? Meni kao pešaku koji idem tu, ono... Ne znam. Pa šta meni kao pešaku? Meni kao što živim ovde, što pa, mi dole u 5 sati ne pa mogu da kao, čujem sebe kako razmišljam. Ne znam, razmišljao sam, ali onda bilo žao da pogodi neka kola koja da, nisu. To, ja ne, da ima, da da mnogo da imamo ružje. Ovo su već kontroverzne malo teme, ali, ne znam, ono, spadaju mi na pamet neke stvari koje uopšte nisu, mislim, nisu dobre, ali mislim da su potpuno opravdane. Pa ne, ja sam došao u iskušenje par puta da ja im gađam s prozora, ali bi mi onda bilo kao krivo... Kao šta, pogodiš nekog, onda zamisli nekog koji isto u toj gužvi je sedi, ono, i koja, da, i onda mu pogodim da, još, i kao usereš mu se još više u... Da. Da, i odatle se stvaraju, zapravo se stvara nervoza. Ne, mislim da... Trebalo bi, znaš šta bi trebalo se neki da se napravi neki kao policajac koji kad su tako velike gužve, još na milicije treba, ne saobraćajac. Da. Koji će da ide ono tako kroz gužvu pešaka. I kad neko svira bespotrebno znači, da uđe, ali bukvalno samo da mu kaže šta radiš, mislim, normalno. Ne, nego da mu ono, ne, čak i da mu napiše kaznu, ali kao mislim da tom ajde mi da napravimo akciju. Ajde napravimo jednom akciju da idemo dole ispred zgrade i da pitam pa, ljudi šta radi. Pa nije, ono treba neko ti zađe da te primlati, ono uskurac. To je tačno, da, zato mora da budeš policajac. Treba, nekad bi bio Superman, to bi Superman trebalo da radi. Kad bi imao, kad bi bio Flash. Najjači, zamisli sad, kada si najjači na svetu i da si Superman i onda ideš između i kažeš onom, alo bre šta si iraš, on kaže šta ti izađe njema, ako izađe, ajde šta je. Ja sam Superman. Šta ćeš sad? I podigneš mu kao ovako, i šta je bilo? Mislim, ti dobro, vidiš, ja da si sirno, Superman i da si toliko ja bi brz. Ja mislim da to Superman treba da radi, a ne da hvata ono, ne znam, koje se, ono, to je treba da radi, ozbiljno mislim to. Ili kad već može da podigne kola da, i da... Za kovrne, evo, idi sad, i onda ga baci u negdje, u pizdu mat. Pa ne, ozbiljno.
vrati ga nazad na pančevački most. Da. E, da. Kao, zamisli, ono dođe i kao, ne znam, ide ka, ne znam pojma, ka gradu i on svira sa ovdje. U Despotu. I kao, šta radiš, što sviraš? E, ne mogu. Aha, nećeš. Up, podignete i vratite u Višnjičku banju. Bajo moj. U Višnjičku banju. Da, kreni iz početka. I stavite negde, ono, na van puta, na brdo. E, ti amate, šta zvoniš, sviraš. Dobro, vidim da... Ne, baš me, to mi je stvarno nešto što me najviše nervira. Ne mogu da shvatim ljude, a skoro, sviđa mi se, skoro smo bili, ja, vozim tamo kod Narodnog pozorišta... Vozi ispod... mana, ljulja se ko lađa, na njemu je švarcova nagrađa. Ne, vozimo to. I ide ovamo, i kaj je zavljena ulica što ide ispod... Nije ni bitno, znaš na koji mislim. Ispod čega? Ispod Narodnog pozorišta, paralelno. A, Francusko? Ne, Francusko, nego što presječeš Francusku pa ideš pravo ka matematičkom. Ono, ispod Slovenskog parka što ide ona. Nije ni bitno. Tu. I za tu ono, male ulicu, ono, jednosmerni, tu je gužba, bla, bla. I neki debil, ono, apsolutno bez razloga, ono, svira. I onda ljudi što sajde po kafiću mi neki lik kao, alo, bre, šta sviraš, pizda ti materi, znaš, ono, ne sam mišao, hvala Bogu, neko kaže nekad, znaš. Tako da, to je, ima nade za čovečanstvo. Dobro, znači saobraćaj. Saobraćaj, isto ljudi, mislim imam još, ali ajde, imam što nešto ne znam saobraćaj. Isto ljudi koji se neodgovorno parkiraju. Šta znači neodgovorno? Neodgovorno znači da staneš u trahu, upališ sva četiri, izađeš da kupiš što god. A šta c? Pa znam, ali... Koja je to ulica? Beogradska. Gde je Bucko? Da. Ili nije Beogradska? A, jeste. I kao, brate, staju ljudi, ono, 3-4 automobila, pale sva četiri, tu prolazi tramvaj, prolazi kola, i prometna ulica. Ne veze, prolaze, znaš, autobusi, kao. Okay. Jebote Bucko, do neke nije... mere razumem. Jer realno, kad ideš ovako i sad ti treba da nađeš parking, da bi otišao do trafike da kupiš cigare na brzinu kupi, i treba da staviš... Dobro, znam, ali možeš da kupiš ono ispred... Trafik ima na svakom ćošku. Dobro, ne, znači, možda trafika nije. Znači, parkirati trafiku, brzu hranu, isto imaš na svakom ćošku. Ako baš hoćeš da ješ u Bucku, ne znam, naruči, ono, nemam pojma, nešto se organizuje, pa misli, ali to je neka stvar koju ti moraš da isplaniraš. Ako ja hoću da idem u grad kolima, ja ne mogu da se žalim što nemam gde da parkiram tu do tog kafića gde hoću izađem. Ako si planiraš u grad kolima, moraš da imaš u glavi da moraš negde da parkiraš, nebitno, neko voli. I moraš da znaš da negde mora parkiraš taj auto. Znači, ne možeš ga staviš na ulicu. Isto, ako će sad krenu u kuću, jede mi se Bucko, ako je neko s tobom, neki zađen kuzina, pravi krug, pokupi, okej, okay, je par sekundi minuta da se zadržiš, dobro, ali da parkiraš si, auto, vrati ali, tu i kao... Ja sam više mislio na, šta ti se rekao, neodgovorno parkiranje. I ja sam više mislio na one debile što se parkiraju na dva parking mesta. To je... To... Ti ljudi kad... ne zaslužuju da imaju auto, majke mi. Znači, evo... Kad ne možeš da zauzmeš samo jedno mesto, to, ja mislim da ta osoba stvarno više problema ima nego to što pa to, je nego parkiranje. Njemu ni trotinet ne bi trebao se da, što kaže šef. Ovdje imamo uličicu, konkretno ovdje gdje ja kao parkiram, uglavnom... Ima jedna uličica mala u kojoj je besplatno parkiranje i ima ovamo ispred neke zgrade u kojoj je kao besplatno bi bilo zbog pandura, jer oni tu parkiraju, ali su sad stavili ovaj znak za oko Sokolovo i sad ne smije više tu da se parkira i tačno tu je moglo recimo 5 auta da se parkira i sad tačno fali u ovoj uličici ono 5 mjesta od nas koji smo tu iz okolnih zgrada. Znači uvek fali toliko recimo i onda sad ovako. Znači, ta ulica je, ne znam koliko može stane, tipa 20 automobila. I svi se parkiraju ovako. I onda dođe jedan debil koji se parkira ovako. I dalje se svi ovako parkiraju, samo se on ovako parkirao. Znači, to nisu ni dva mesta, to su tri mesta. I znači, koliko moraš da budeš bolid? Izađi iz kola, okreni se oko sebe, pogledaj debilu u kom pravcu stoje sva kola. I znači, da je tako, logično da ćeš tako da uzmeš najmanje mesta. Znači, ne mogu da shvatim, ljude, znači. Ne, pa, ali to je isto ili se svi parkiraju sam... ovako, a neko dođe parkira se ovako. Ukus. Ne, ukuso, svi se ukuso parkiraju da bi stalo što više kola. A on se parkira ovako pravo. Pa ne, to je, ja mislim da ljudi apsolutno nemaju svest o tome da neko još tu treba se parkira. I to je to. Ili parkira, bilo šta, da prođe, da, mislim, nebitno. Znaš. Jevi ga.
Ne znam, stvarno, ne, stvarno mi nije jasno. Činjenica, znači, činjenica šta je da nema... u mozgu tog čovjeka kad izađe iz kola i normalno nastavit će tom ulicom i vide da su sva kola ovako, idu u desno. Da, dobro je parkira. A meni stoji ovako auto. Ko, nešto nije u redu, znači izađeš pa ga u... ne znam, ne razumijem. Kao, vidi bili svi kako se parkira. Kako budale. Polakši im ovako. Ovaj, nego, šta sam te... A da, da je normalna stvar postala sad kao te neke poze za slikanje. Mislim, za devojke naročito. Ali kao, znaš, prvo je krenulo kao to da se puće i onda kao... Je da, jedan... to je jedno vrijeme bilo, pa sad više nije. Sad ćeš, mislim, da, nije one kao duck face. To, ali nije to sad tako popularno. Ali uglavnom, onda je kao krenulo se određene devojke da se puće kad se slikaju. Pa su onda ova druga strana su bili, a kao seljanke, puće se, pa onda ove, isto ironično se puće kao... Da, da, da uvijek imaš kao tu reakciju. A onda su svi prihvatili to da ona noga mora da ide ispred kad se slikaš. Koja? Desna leva? Bilo koja, kao da ne stoje ovako devojke, da ne stoje normalno kako bi stajale, nego da moraju da pa izbaci jednu nogu ispred. Da. Mislim da to ima veze, te noge pa podignuta jedna noga, to je više da ne, zbog pa figure, super, da bi figura ja, izgledala. Razumijem ja da ko se vodi računa o tome kako izgledaš i sve to i da... Mislim, da... ne znam, šta mi znači su dosadne, ja nisam baš proučavao to, da li je kao, mislim, zanimljivija slika kad nešto radiš, kad kao staviš nogu ispred ili kad sam staneš ovako. Pa, nije, sigurno nije zanimljivija slika kad svi urade ovo. Da. Mislim, ne vidi se sad da li kad izbace nogu. Da. Mislim, ajde da ne pričamo... Kao kad staneš sa strane, misliš da ono, kad staneš sa strane, pa kao... Pa podi... ne znam na šta misliš. Ne bre, ovako, evo sad ću ti pokažem. Ajde. Pa to, ali sa strane stanu. A ne, ovo... Ne, dobro, ali malo sa strane, izbaci se noga i malo se podigne. Da, samo ovako da se izbaci. Pa to je, pa da, da bi se noga... Samo ovako da se izbaci. Da bi se videla noga, ja mislim. Ali imaju muškarci neke poze. Pa ne znam, verovatno... Brate, mislim da pa dobro, osim ono, znaš, kao neka... Ali ovo je najprimetnije, jer sad je to kao postala najnormalnija stvar kad se slikaš, tako staneš. Jer kao svi znaju da treba tako staneš, neće sigurno staneš ovako. I da ti se ne vidi šta... Ko u vrtiću slikaš. Ne znam, razmišljam. Baš nešto je... A dobro, slabo nešto pa i glanski. Pa ne pojma, to slikanje... Pa i... da, ne kažem, neću da budem od onih sad, što kao, jau, što se pretvori ovaj svet, ovako slikamo, pa reality, pa ovo ono. Ali samo te neke stvari koje baš idu u ekstreme, da je sad svima postalo normalno da izbace, to jest, devojkama uglavnom, mislim, ne radi to muškarci. Šta? Pa to, da izbace nogu. Pa dobro, mislim da ima mnogo smisla. Muškarci pa, je nešto drugo 100%, samo ne mogu pronaći šta. Nešto, mislim da je za da muškarci više vole da pokažu da imaju pare biceps. Ili da su zgodni. Ne, zgodni mislim da imaju mišiće kao. Da pokažu sat. Sat, da piće neko. Dobro, to je već neko opšte mjesto, nećemo pričamo o tome. To su ono. Ja samo kažem ovo da neki taj kao poza neka koja je postala kao najnormalnija stvar kad se slikaš, staneš tako. Da. Nije. Ne znam, ja to... kao na onim starim slikama iz, ono, s početka 20. veka gdje su svi stali ovako. Ali dobro, to je vjerovatno, to je, mislim, neki fenomen ono, kulturološki koji se samo menja, znaš, kao kako se slika, šta ćeš da pokažeš, šta je bitno. Mislim, to je vjerovatno, opet kad bismo nekog antropologa ili škovic upručava šta smo... To je istoričar umjetnosti bi možda mogao pričati o tome. Pa eto, da. I kao, znaš, kako se to menjalo, neka percepcija. Jer to ti, mislim, tu na to sigurno tiči to kako ljudi percipiraju šta je zgodno, lepo, ono tamo i onda se... Ali dobro, to je već duboka filozofija. Eto, ja sam neka, to rekao. Da, slikanje. Generalno baš ono slikanje... Neko izgubi nešto, neku tu... Neki smisao ako se non stop, ono, kad god izađeš negde se slikaš. Meni je najjače, i te su uvek slike najbolje, nekad kad su bili ovi fotoaparati na film, i onda ti to uvek ti stoji negde tako, i onda ne znam, nešto ti radiš i dođe neki, kao fotoaparat, pap, i slika, i kao, realno. Spontano. Pa da, ali to je zato što je nekom kao, vidi fotoaparat, daj da slikam. Da. I onda kao, nije kao, stisnite se, namestite se, nego čisto hoće da škljocne iz čistog zadovoljstva da škljocne. Da škljocne i uhvati taj neki trenutak. Idemo dalje. Ajde, ja, sam. Šta? Uf. Nije da me nerviraju, ali...
ljudi koji su previše entuzijastični i ne mogu da kažem da me nerviraju, ali ali zašto si ti koji kurac stalno srećan? Ne verujem im baš u to, ne verujem u to. Možda je to moj nedostatak neki, ali ne verujem da možda budeš non stop. Da. Super, sve ti je super, fantazija, lepo, zanimljivo, svi su super, ne znam kako to može. Ja iskreno verujem u to da kao mora da ima i nekih mnogo loših stvari u životu da bi pa nije, kao kontrast toga bilo nešto mnogo lepo. Da budeš non stop za sve što god, da nikad nisi, pa da nikad nisi rekao, da nikad nisi se mislim nikad, ali kao, znaš. Nikad nisam vidio da si iznerviran, da si u fazonu, ma de ovaj debil, ono, da si za nekog rekao nešto, nešto negativno. Dobro, ti dugo nisi, od kako smo se mi upoznali, dugo nisi kao, kad neko te nervira, ne kažeš svoje mišljenje i onda si jednom rekao za jednog čovjeka. Aha? Pa da, realno, pa nije, ja se, ne, ali, pa nije, ali ja, ja se vodim time da kao, ok, neko ti se više manje sviđa, ali šta ima sada da ona pljuješ neke ljude uz kurac, ono šta, ne svidi, nije ti tvoj, tvoj tip, da, kao i to je to. Ali, generalno entuzijastični ljudi, nekako, i kad upoznaš nekog koji je odmah prema tebi odmah sad, uaa, jao, super da si, kao, kao, otko ti znaš da li sam ja, da li ja nisam kreten najveći, kao, kako možeš, kao, što si toliko oduševio, mislim, ne, to oduševio, ali, kao, ali to su oni ljudi koji se vode onim citatima sa socijalnih mreža, to sam isto stavio kao jedno od stvari, to su oni ljudi što čitaju kao, uvek pristupi pozitivno, pa onda da. Pusti da te neko, da neko drugi dokaže, da, ili šta god, ono. Da, da, da. Znaš, to su oni izvučeni iz konteksta citati koji vjerovatno možda čak i nisu tačni citati ili ono... Mislim, nisu tačni, to su misli, šta nije to objektivno neka citata? Pa ne, citat, to ti kažem. Jo, znači mi kad stave citat od nekog glumca kao da je ono Gete sam napisao rečenicu, ono kao... Kog glumca? Pa ne znam, vole često stave ono Pavla Vujsića ili... A. Mislim, okej, okay, kad staviš nešto iz serije, iz filma jer je to pisac neki koji je stvarno sedao i razmišljao i kao napisao to. Da. Pa dobro, a kao glumac neki koji u nekom intervju, pa ne, okej, okay, ali to su, znaš, ono kad te u nekom intervju te pitaju da. Kao za neko tvoje mišljenje koje kao, evo sad moraš da ga imaš da te ja to pitam, i onda ti, ono, kao lupiš. Kažeš, nešto. Mislim, nisu glumci sad, ono, ne debili. Znam, pa ne kažem ni da su debili, ali ne kažem ni da su sad kao neki, znaš, ovo je nešto što je čovjek stavio ili u knjigu, ili ono, jer je kao sedeo, razmišljao, kako će da napiše, ono, kao mislio o tome, ono. A ne, nešto što te neko pitao na televiziji, kao, e, šta misli o tome? I ovaj kaže to i kao, odjednom je to citat kojim treba da se vodimo kroz život. Da, ja bih možda bih smatrao sebe da sam uspio u životu ako bih postao toliko poznat da kažem nešto, ono što mi padne na pamet i da ljudi to odmah tako usvoje kao nešto. Ali nije više to vreme toga sad, svako možda kaže svašta. Nema da, veze, da, isto me pitaju intervjuju da ja kažem svaki dan samo, ne znam, nija šta. Samo jako. Da. Ili da kažem, ako te neko razočara, samo idi nešto uradi drugo. Ne znam ništa, padne na pamet, ali kao, znaš. I da se ljudi za to tako, znaš kao. Jer je to rekao neko koji je kao, eto. Da, ali dobro. Ali generalno ti citati i ti ljudi, a to su ti kao optimistični. Dobro, misli, zato mogu zanimljivi. A zapravo su onako malo ravni ljudi, jer kao ako ti nemaš neke amplitude u raspoloženju, ili makar da, ne da se to vidi. Da, kako moguće da se nikada ne mijenja raspoloženje. Pa da. Mislim, isto kao i ljudi koji su non stop baksu, mislim, opet i to mi je jasnije nego neko koji je non stop srećan, ono, gdje znam. Da. Kao, imaš neki, ne znam, možda stvarno ne verujem da čovjek može uvijek baš da bude raspoložen. To mi je baš nekako nerealno. Pa nije, ali nije ljudski, brate. Pa to, da. Ko može, ali je, čak ni dete nije non stop srećno. Ne znam ko je, da li ima neko ko je non stop srećno. Pa ne, mora da ti nešto fali ako si non stop srećan, brate. Ne znam, ili smo možda mi, brate, u krivu ovdje. Ma ni. Pa nije, ne znam, mislim, možda ti... Ja mislim da smo mi onako jako prosječni da, ljudi da. I po tome, da, ja to mi je, sam sam sebi referenca za prosječnog čovjeka. Da, da. Merilo. Možda to, ne znam, možda i to nije dobro. Više ne znam šta je dobro. Ali, nije da me nerviraju ti entuzijastični ljudi, ali mislim da im ne verujem. Da, da. Mislim da se pretvaraju.
A kao ne, mislim da nema potrebe. I on nervira me to što ja mislim da se oni, da se taj neko pretvara, a nema potrebe da se pretvara. Kao ne, ne mislim da bi trebalo ljudi non stop da budu presrećni. A mislim da taj neko koji je, misli da bi tako trebalo da bude. A možda prosto, ne znam, možda grešim. E, a, znaš što mi je pao pamet? Znaš onaj glupi citat kao... Oblači se za posao koji bi želeo da se baviš. Pa onda si kao dolaziš kao čarobnjak na posao. Ili kako bi se ti oblačio da dolaziš na posao koji hoćeš? Ne znam. Ajde da si mislim, kao šta bi volio budeš. Ali kao obuci se za posao koji bi želeo da radiš, a ne onaj koji, ne koji, imaš. Koji imaš. Te, ti citati koji se tiču nekih... ne znam kako da kategorišem to. Ali ne znam stvarno, da li to neki ljudi se uvate za takvu jednu rečenicu i kažu da, to je moja filozofija života. Ali ne, ja to samo zamišljam onda, a to su, mislim, to su uglavnom, to je uglavnom vezano za te ljude koji rade u nekim firmama, korporacijama i to su neki ti poslovi gde svi maštaju o tome da budu direktori, a ne, ono. Da. I kao, zamislio onda kako bi to bilo, kao, šta god, radiš kao neki, ne znam, činovnik u banci. I dođeš u odelu... dresu. Ne, nego dođeš u odelu od 3000 evra, kao... Da, što nemaš da platiš. I kao, mislim, ono, kao, bili bi ljudi iz fazona, ne bi bili iz fazona... I koleginica ti prospe kafu. Ne, nego ne bi bili iz fazona ljudi, vidi ovog elegantnog gospodina, daj da ga unapredimo, nego bi bili koji ti kura što si obukao najskuplje odelo za posao. Da, sve pare što imaš na to. Da, mislim da je to laž. Kao ono, to je kao ono kad se previše središ za neku... da ti je neprijatno. Za nešto, šta god, ne znam, neko te pozove na rođendan, u neko, nešto što ti misliš da će da bude kao neko fancy mesto i onda pogreši dođeš... dress code. Ja moram da kupim jednom neko belo odelo koje je onako pretenciozno elegantno i onda da oblačim na kao neko te pozove kući na rođendan i ti dođeš kao sredio sam se šta. Ne, šešir je već preterano, ovo je kao odelo kao... Da, ali kao malo više. O neko odelo koje bi obukao, realno idealna prilika bi bila da se ti ženiš na nekom ostrvu, ne? Da, kapiram. Napolju. Napolju, da. I da imaš ono, gde je onaj, kako se zove, ono, a pozadi more. Da. I sveštenik se vidi. Ali isključivo i samo za tvoju, ako se ti ženiš. Da. Neček negdje da odeš kod nekog. Da. Ali, ne znam, ja sam razmišljao o tome kad sam iskod dodela i to, koliko bi bilo lakše da mogu da nosim samo, kao da nosim odela i onda realno imaš ono, ne znam, nekoliko odela i ne, ono, košulja, onda samo, brate, menjaš, ne mora razmišljaš. Ja više ono, ne znam, nosim sve jedne te iste majice, a nisam neko ko voli da ide u kupovinu i ko to, ono, nervira me kupovina, brate. Kad moram, znači, kad treba nešto da kupim, ja sam u fazonu, daj samo nešto da, ono, šta, da šta samo ovo, da kupim. A šta, pričaš o garderobi, recimo? Da, garderobi, ne, uživam da kupim, mislim, u neke druge stvari, ono, lupam sad, da treba kupim kompjuter, recimo. To mi je zanimljivo, istražujem, gledam, jurim tamo šta, a za garderobu, patike i to, mislim, prvo što nosim pa dok dobro, se šta, ne istražuješ i ono za ne istražujem, ali ne uživam u tom procesu. Pa nije nema šta mi... da uživaš, kaže, treba mi, brate, pa to, ono, odeš uđeš i kupiš. Pa to ti kažem, ali me nervira kad mora da probam, kad ne mora znam. Da skidam. Da, ja farmerke mrzim da, milion puta. Da kupujem zato što farmerke... Niti znam kako treba da stoje, niti šta. Da. A uvek su neko krute, uvek mora skidam i pantalon. Skidam pantalon, patike, pa ovo, pa ono. To me nervira. Ali što se garderobe tiče, to mi je najlakše. Tu kupovina me uopšte ne nervira, zato što znam, kao odeš u neki tržni centar, uđeš u radnju gde obično kupuješ, uzmeš jednu majicu, drugu majicu, to, kad znaš, znam da nosim L ili M, uzmem to, odem na kasu, platim i to ti je to. Da. Ali me nervira kod drugi, ono, što, baš kod tehnike, što više ne možeš da uđeš u radnju i da kao kupiš to što hoćeš. Da. Kao uđeš i kažeš, dobar dan, meni treba eksterni hard disk, jel imate, imamo, pošto imamo smo ovaj radnja. Imamo ovaj Samsung od, ono, ne znam, nekao, da, jedan imamo, pošto smo radnja koja to prodaje, a kao ne, imamo u magazinu, možete da naručite pa da dođe za 3 dana. Da. Nekao ne mogu da, znači, ali sve ide ka koliko tome puta da sam se izjebao, kao krenem, vidim da je radnja, mislim, ono, prošetam, treba mi jedno 45 minuta da odem do tamo, ali kao šta otiš, idem da kupim nešto da. S namerom i dođem tamo, piše na sajtu, ima, radi, ima sve na stanju, to. Aha. Ili dođem, ili je zatvoreno, a ne piše na sajtu da su promenili radno vreme da rade do 5 umjesto do 8,
ili nemaju na stanju koje imamo kao može za naručivanje. Ne znam. Ne možeš da uđeš u radnju i da kažeš da. Evo vam pare, dajte mi to što pa mi treba. Pa da, ali mislim to je prosto jebi ga. Šta radiš? Sve će na kraju da bude. Mene je ta kupujena preko interneta smara, jer to ja volim da odem, da pogledam, da pipnem, pa to da vidim kažem, šta god daje. Baš, baš nekako teško odlučujem da kupim nešto preko interneta. Baš meni uvek muvati neka frka kad imam ono kao... Da kao potvrdi. Da, da. A to je to, nismo ni... Dal sam ukucao dobru adresu, dal da, sam karticu, dal sam možda mnogo para, da ono, brate, odiš, izvadiš pare, daš, odmah uzmeš to što imaš na njega, čak, mislim, mnogo je lepo osjećaj, realno, kad ti stigne neki paket. Ali... Nisam siguran, vidim da je to kao, vidim da to ovi YouTuberi rade, to je kao, aha, kao svaki dan im stiže neki paket, pa kao ga otvaraju. Ne, lepo je, mislim, ovde, kad... Ne znam, meni je bilo to lijepo kad smo ono preko Amazona naručivali, ne znam, u Americi i ono, i onda kao stigne ti paket, pa kao... Pa dobro znam, ali meni je, mislim, ja više volim isto kad odem u kupovinu, odem i to kupim, i onda kao imaš to, ali naročito ako si išao peške, onda kao da, ideš, da, nećeš da ga otvoriš uz put. Da, da, pa dođeš. Mislim, ono, naučio si to još kao mali da ne treba da ga otvaraš tad, nego onda kao dođeš pa kući pa ga polako otvoriš. Isti pa ti đavo dao sam. Pa jasne, nemam pojma. Ali očigledno je to polako odumire. Ne znam, nemam pojma. Evo, ja ću da precrtam. Precrti, da. E, a... Druga stvar, isto kod tih prodavnica tehnike, prodavci me ne ljubaju. Nisu uopšte, vrlo retko su ljubazni, iskreno. Pa nešto nisu ljubazni, nego što te gledaju kao debila, ako nisi ono neki lik koji se razume, da. Ono, znaš, kao, hoću kupim slušalice, kako ti trebaju, koliko, kao, kakva snaga, ono, znaš, no, ove su ti znam, kao, brate, nisam inženjer, ono, došao sam da kupim, zato, ono, ajde, ako možeš nekako ti mi objasni, se, verovatno... ono, ako možeš normalno da se ponašaš, objasni mi, inače ću da uzem ove najjeftinije, kao. Ja imam... Opet polu u saobraćenu vezano. Aj. Kad se ljudi guraju i uđu u autobus. Aha. Mislim da... Kad se guraju i uđu u autobus i kad ne sačekaju, i kad ne sačekaju da prvo izađu iz autobusa. Da, pa tačno, ja mislim da u tom slučaju u redu da onako sa visine samo majgerim dole, da vrati se iz poša. Ali čak imaš i one koji stanu, sačekaju, ali stanu na vrata. I kao, ne, čeka to onda ti izađeš, ali ti ne možeš izađeš od njega. Da. Opet su to mahom stari ljudi, da. Ne znam što je to radite tako. Ljudi. Ja sam pomislio, kao, žure da uđu u autobus ko u raj dolaze. Kapiraš, stari su. Da. I tačno vidiš, i to mi isto užasava, kako onako ulazi u autobus i sad unutra i neko ulazi u autobus onako gura se ono i odmah gleda kao životinja neka gdje je slobodno mesto i ono gura ali se. Ali kad tako uđu ljudi, znači još onako kad uđu onako pognute glave i što kažeš uvijek čita nešto drža ovako i uđu onako, znači kao da ne postoji niko na svetu osim njih. To. Nije mi jasno, vrati. Opet, ne znam ljudi se voze u autobusu. I kad kao stane ono, kad te pitao isto kao, stani pa se pomeri da stanem ja tu kao sad. Čovječe se slojenici ti pobegne, pa to, kao, nije, okej, kad je gužva neka ogromna, kao, izađeš, on autobus, kao, vrlo je to kontradiktorno jer guraju se da uđe u autobus, kao da je to nešto, a onda se guraju i da izađu iz njega, kao, pa odluči se da ti je lepo u autobusu ili ti nije lepo u autobusu, ne može opa da se žuriš, znači ako žuriš da uđeš, onda nemoj da se žuriš da izađeš iz njega. Mislim da ne ulaze ljudi iz tog razloga u autobus, možda... zato što im je lepo unutra, nego zato što treba stignu negde. Pa dobro, ali kao, ne, kao... odluči se da ti je lepo ili nije. Pa nije, a možda nisu isti ljudi koji žure da uđe i koji žure da izađu. Moguće. I ljudi koji smatraju kao da treba da im ustaneš, znaš. Da. Meni se to nikad nije dešavalo, ali na primjer stvari se non stop dešavao da neko kao stani kao, znaš, ajde da kao ustani sad. Reši bro od mene u pizdu mati. Da. Pa ne, stvarno, stvarno treba su, sad, ako je lik ili žena u tom fazonu, kao, samo treba da ga iskuliraš, da, ti ponaš bezobrazno onda, mislim, ne znam kako drugačije. Ali, šta sam isto čuo, to mi Marija rekla i kaže, vi muškarci kao ne obraćate pažnju na to, ali kao to se svakoj devojci desilo kao sigurno par puta u autobusu.
da kao se neki muškarci kao dođu i kao nabijaju se uz devojke. Da, da, to sigurno rade bolesnici bolesni. Kao ti im jasno. I kao, mislim, meni to nikad ali nije palo na pamet stvari, da mnogi... to možete se desiti. I da je kao to kao toliko učestvovati. Da, da, da. Ali kao ono bilo su, ono, to se kao svakoj devojci dešava i to. To su neke stvari koje, da, ja isto nisam ukapirao dok nisam imao devojku. Da kao, realno da ne treba ženom, da radiš ne, tako. Ne, nego ženom se stvarno dešava neke stvari koje ko meni je pamet nisu padle da mogu se desiti. Verovatno zato što, to znači da su mi normalni onda, jer to što rade ti ljudi su stvarno. Da, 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 to. Ono, mislim, treba. Problematično. Da se ustanu u neku smesti, stvarno. Jer, ne mogu da ukapiram. Ne znam, mislim i kao da, ili kao, da se, kao sigurno jednom u životu ti se desi da te neko uvati za dupe, kao u autobusu. Mada mene jednom jedna baba uvatila za dupe, ali mislim da je tela da mi izvadi nešto iz džepa. Pa moguće. Ja stavio na vratima i samo jednom osetim neku ovako, kao da me neko... Šašolji. Ovako, po dupetu, i kao ju, i okrenem se i ono baba neka u bundi, kao, znaš, ono. Mislim, vidi se da je neka ono o, lažna tač, bunda da, da, i da je da, neka da, lažna da, da. Gospođa. Ali kao ono gleda ispred sebe, ono. I vjerovatno je to neka taktika da tako da izmigolješ izbaci, pare, ono. Da, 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 da. Mada je bilo, mislim, ako to neko ne oseti, to je baš čudno. Pa nije, jer kao, očigledno nije dobro. Ti ovako radi pa da, kao da... ali kao u toj gužvi, ovamo tamo nisi skoncentrirao, znaš, kao nekad stvarno ne može oseti. Mislim, džeparoši rade da, stvari, da, da. Ono, lagano. Ne znam, ali taj autobus je stvarno haos. Kako, prisustvovao sam u jednoj sceni, kako genijalno, kako filmska scena, taj čovjek je bukvalno Bruce Willis ono, u stvarnom svetu. Kaže, da sam. Ovaj, bio sam u busu i ja sam, ne, stajao sam na sredini, negdje oko srednjih vrata i sad nije bio uopšte pun bus, poluprazan baš ono, i kao kod autokomande, odjednom kao da se prepunio autobus, a ušlo je samo troje ljudi, ono znaš, dvojica nekih maturih i kao još ono par ljudi, ali su tako ta dvojica nešto uzburkali ljudi u autobusu, jedan išao nešto ovamo, pa kao ovamo, onamo, i svi se nešto ispremeštaše i ispred srednjih vrata se napravi neka gužva odjednom, a nije puno autobusa, ono znaš. I sad stoji taj neki matur i ćelavi lik koji ovako stoji... kako se zove, leđima naslanjen na srednja vrata, on je već bio tu, ono. I sad ova dva, i ovako, on stoji okrenut leđima, pa ovaj što je ušao jedan od njih kao ovako, i iza njega ja. Aha. Iza tog matora nekako. Dobro. I ovaj mator priča telefonom, znaš, i samo u jednom trenutku ovako, čekaj samo sekundu. I ovako se okreće kao, i ovako ga držim u ruku, uhvatio moju ruku u kojoj mu bilo valjda u džepu. Ali kako je cool to odradio, bio se znao, čekaj samo sekundu. I ovako mu podiže ruku, kao vadi mu iz džepa, kao šta radiš to? Kao pa nije ništa ja, šta radiš to konju jedan, pa zna, vidi koliki sam, a mata čovjek, on ima sigurno 65 godina, ali je stvarno krupan i ono, znaš, vidi koliki sam, gdje si na mene, znaš, jesi ti normalan? I ti ovaj tvoj drugar, a provalio ih je, znaš, i taj drugi je ušao, kao nije, ne znam ja ko je to, šta ne znaš, o bož, nemoj da, kao, ajde bre, molim te, znaš, i kao nastavlja da priča telefonu. I onda nije mogao da se iskulira, kao, razumijem je bre, ja da je to tvoj posao, i da ono kao, ali bre, nemoj bre, pa jeba ću ti bre mater, bre, gde si bre mene bre našao, bre majmune jedan, znaš. I onda kao nastavi da priča i dalje ne može se iskulira, kao, pa polomit ću, e sad ćeš da izađeš, kao na sledeće stanici. Brate, e, imaš ti nešto ili nemaš, nemaš? Pa ja imam, pa nije nešto sad ovo, mrzim. To me baš iznervira kad se neko dere na rad, kao konkretno na kasirku u Maxiju, kao da, što on ne radi ostale kase, pa kao pa ne otvara ona te kase i ne upravlja ona tom radnjom. A jeste, ali s druge strane ne može da kaže da te ne iznervira kad stoji 50 ljudi ispred jedne kase, pa, naravno, a tri kase zatvore. Ali znaš kako, tu bi u stvari trebao pozoveš menadžera pa njemu naravno, da se izdereš, jer to je kao njegov posao da znam, on... Znam, ali to ja mislim... Razumem, da. S jedne strane razumem i nekad se iznerviram, ali nikad u životu se ne bi izdrao na kasirku da kao da li je moguće da vam radi samo jedna kasa, jer je debilno, jer ona ne može ništa povodom toga da uradi. Mm. Mislim, oni... A mislim, može onda da kaže, da pozove i kaže, e, ajde otvori drugu kasu, ako nije ona krivo što, ne, što pa to, nisu ali, otvorene da. Te kase. Mislim, kriv je Maxi koji zarađuje, ne znam, jakoj pare, a teško mu je da zaposli dovoljno radnika pa to, da rade pa u svakom trenutku. Pa
ne daj Bože, slučajno neki radnik u nekom trenutku da nema posla. No, no, no. Kao, znaš, sad ti radi, on imaš 4 kase i kao, nećeš ti zaposliš da u jednoj smeni radi 4 ljudi na četiri čovjeka na kasi i, no. i ne znam, 2 u magazinu recimo ili 3, nego ćeš da zaposliš 4 ukupno pa će da se menjaju da. Ono kako treba, jer, ti, jer ćeš da uštediš ono, ne znam, koju platu daješ neku minimalnu ono radnicima tamo. To je bezobrazluk. Ali, i to je stvarno... Ima jedna zraz. Paradoksalna stvar koju volim da uradim, ali opet to ne zajebem sistem. Znaš da kako platiš karticom, da kako se zove, koja već, da li je banke u stvari, da ti uzimaju u toj radnji, uzimaju procenat na svaku transakciju. Ozbiljno? Da, mislim tako rade ovi... Aparati za ono. Na svaku transakciju ti uzmu neki procenat. Čekaj, tebi skinu ili njima skinu? Njima, radnje, to je koje koristi dobro. Taj ono. I sad recimo, mislim da je negde ispod 400 dinara da oni nemaju nikakav profit, da radnja ta, aha, nema nikakav profit, ne isplatim se. To najviše volim da uradim u maksu, da uzem nešto malo. Od 30 dinara i da, i da platim karticom. Ali opet tu onda banka zarađuje, ali... A ne volimo ni banke. Ne volimo ni banke. Jebio. Ali opet kao zajebeš maksu. Da. Jebeni maksu. Ko drži maksu? Pa Mišković, ovdje, ne znam. Da. Daj nešto zanimljivo što imaš. Pa ne znam. Nerviruju me tinejdžeri. sa njihovim... telefonima i trotinetima i električnim i onom glupom muzikom koja on uopšte nije muzika. Da, šta je ono što slušam? Tuc. Ne da, pojma, pa to je, ne znam, ne da volim. Da se ne pretvorimo previše u stare ljude koje poljujemo. da, pa to je ta ironija života. Možda je vreme da završimo. Šta imaš još, ajde počitaj. Pa ne, imam evo, na primjer, kad ja se nerviram kad ne mogu da zaspim. šta imamo da pričamo o tome? Ništa, samo kažem kako šta da nervira. Rešimo to? Ne, ništa, samo kad sam gladan, se nervozan isto. Oj, to je teško i tako. Mene nerviraju, ali to smo već pričali, ja mislim, u jednoj od epizoda. Nervira me kao ta ljudska potreba da se ide kod psihologa odjedno. No. To kao svima ne, postalo potrebno. Mislim, jeste postalo, ali opet to te nervira zato što je popularno. Mislim, sve te stvari, koje postanu popularne... A to je zato što se vidjelo na seriji, vrate, pa... A da, ali sve te stvari, mislim, mene uglavnom nerviraju te neke... Kad smo kod toga imaš nešto što si napisao, znam da si napisao jedan lik iz serije koji te nervira mnogo. A dobro, ali to je više vezano za tinejdžere, to što sam rekao. A zato si to rekao? Pa da. Dobro, kaži onda ko je da ne... Pa ne, mislim, nerviraju me posle i radi se o seriji Sopranovi, ali... A da, u stvari, da, tu je, nervirate Meadow koja je tinejdžerka i nervirate Polly koja je star čovjek. Da, vrate, Polly me nervira, on je, ali on ne da me nervira kao vidio Meadow što se pravi pametna, nervira, nego on je, mislim, on je debilčin. Da. Ali, nervira Meadow, nervira posle i ovaj, kako se zove, Junior, Anthony, da bavim Junior. I on, mislim, ono tinejdžer, znaš, pa nešto se tripuje, on, znaš, a Meadow, kao, otišla na faks, kao studira i sad je ona najpametniji dolazi i rodi, ali mislim, to, ja verujem da sam ja to radio, ono, kad sam bio tinejdžer, onda me to nervira. Ne znam, meni je to čak malo simpatično. Pa, dobro, mislim, deca, ja razmišljam da sam ja roditelj koji, meni je simpatično kad vidim da neka deca, kao, u nekom trenutku misle da su oni izmislili to, znaš, kao, da budu nervozni ili da, ono, ne, i kao, ja sam takav, niko me ne razume, i kao, 10 godina posle toga vidiš kao... A jebi ga, to je taj neki krug iz kog nikad ne možeš da izađeš. Pa da, ali ne, meni je to simpatično, kao ti sad misliš da si jako posebno za 10 godina će da vidiš. Da vidiš. A kako mislim da si... I bit će ti žao što nisi ponovo tamo. Da. Ono. Ne znam, ali kad smo već pričali toliko o stresu, nervozi, to kako da... Šta ti radiš kad se nervozan, šta da radiš da se smiriš? Pa šta znam. Mislim, ja kad si nervozan, najbolje ono, da se znaš. Negde, da ispustiš neke ventil, da se nešto da izdereš, polomiš, ne da. Znam, baciš nešto. Mislim da je to skroz okej, okay. Mislim samo da bude bezbedno, ono, da, drugi ljudi, drugi i tebe, ono, kad bi imao, imaš onda nego u Japanu deli, ono, kao da možda plaćaš da razbiješ tanjire. Da razbiješ tanjire, da.
Ali to je opet veštačke, znaš. A to je opet, da, jesu, to se da kažem. Tebi kad se izraviraš u trenutku, dođe ti nešto da baciš, a ne, za dva sata da odeš, da kao, e, dobar dan, da platim i sve, ono, povući. Nemam pojma, ja sam u fazonu, kad se izraviraš samo da mi niko ništa ne priča, ne pita, da, tu sam pa, pizdo materinu, znači će da me prođe, najbitno, za dva minuta ili za dva sata, da. Neću priču o tome, niti mi pomažu, a ekstra što mi ne pomažu savjeti neki i mudrosti. Nemoj kao, da se nerviraš. Ne, a ako ne možeš to da promeniš, onda nemoj da se ne funkcioniš. Znaš, tako da. Mene, generalno, tešenje me nervira. O, da. Kad nekog tešiš, to je apsolutno jedna besmislena radnja. Ne, jer kao šta ti neko možeš da kažeš koji je trenutno nervozan, tužan ili šta kao, da ga kao da kažeš nešto. Pa ne znam, mislim, možda bi morao baš da budeš dobar, da znaš šta da kažeš, ali ne znam šta. Ja mislim da svako... Meni kad se iznerviram kad ono neko mi nešto uradi, ono... Ja jedino što mislim da je kao dobar način za nešto je da probaš nekog da nasmeješ, ali ne da budeš kao nasilno da ono, nego da kao ne obratiš pažnju na to, to jest kao da li je tužan ili je nervozan, ono. Nego da kao ne obraćaš pažnju na to i onda kao... Kao samo normalno, kao da se ništa nije desilo. Pa da, i da je to jedino kako možeš nekog da izvučeš iz tog raspoloženja. Humor je jedini lek za ovaj život. Ali samo tako možeš nekog da izvučeš iz tog raspoloženja. Sigurno ne razumevanje mi jako, jao, razumem te. Šta me boli kurac da li me razumeš? Da, bukvalno mi to ništa. Znaš koliko mi je lakše što me razumeš. Da, ne možeš da podeliš to. Pa, mislim, ne znam. Sve se osim tuge deli. Pa jeste. Ovaj, ne znam, samo da se iskuliraš. Ne znam, ja kad se nervozan ne mogu ništa radim. Ne mogu ni da radim ono što inače volim da radim, bukvalno. Samo volim, ja volim da se davim u toj nervozi. Da ono, se daviš. Bukvalno, da volim da se ja ne razmišljam o tome koliko sam nervozan. I da to mi ono... Pa ti prođe posle toga. Pa me prvo na nekom trenutku prođe. Znači. Da, shvatiš kako si idiot, tako pa, samo sebe još više. Pa ne, jesu, ali bukvalno sad iznervirao, nešto mi iznervirali, ono i kao ja samo sad ne razmišljam o tome. Ne mogu ni da igram igrice, ni da gledam film, ni da čitam, ni da... Ja možda čak mislim... Da je pravi lik, neki kažu da sam, to jest Marija kaže da sam previše ekstreman i radikalan, ali mislim da kad je neko u kurcu, to jest kad neko što je tužan, smoren, depresivan, neraspoložen, da ili humorom ili vređanjem možeš da ga izbaciš iz toga. Aha. Mislim u smislu da kao... Ajde bre, šta si tu stao, ako neka pička plačeš. To, ili ti si idiot ako stvarno misliš da je to, ako treba da se ne živiš zbog toga, ti si za mene jedna debilčina i ja neću pričati samo i tako. Ne mogu da kažem da nisam to radio u prošlosti. Šta? Da nisam, jer pa i ja sam nisam to tako nekad možda nešto rekao. Pa da, ja mislim pa da kao, to... Pa ajde, šta se nerviraš, mislim, ja se nerviram oko nekih, ono, baš glupih stvari. Mislim, najviše se iznerviraš oko nekih gluposti, ono. Da. Znaš, ja se iznerviram zato što sam ja sad isplanirao, ne znam, nešto da uradim, ja da, kako dobro, sam htio, sad da ovu šolju stavim ovde, da sipam vodu ovde i da pustim nešto da gledam i da ja pijem, recimo. I sad to se ne desi, meni je ceo dan otišao pizdu materinu. Pa jeste, ali kažem ti da je lek protiv toga da nekog izvučeš iz tog stanja je ili taj neki spontani humor ako može se desi, ili, da ili ti si vreka, vređenje, se nerviraš oko radikalno, toga, ono, radikalno da ga izvređaš i da kažeš ne, ali ti si možda, debilčina. Ali mislim da, pa nek se možda, i uvredi, ali onda ti je usmereno ka tebi, a nije kao ono. Da, ali možda je i bolje da se, mislim ne bolje, ali kao ima smisla to vređenje jer onda to može da prouzroči neku svađu, ali pa mislim to ti i onda sam zna, ja sad, lupam, ja sam sad, mene iznerviralo što si ti, ne znam, tu stavio olovku tako, a nisi ovako, i ti ćeš onda meni kaži, ti si vrede bilo šta te voli, šta sam gde sam ja stavio olovku, ja ću sebi kaži, ma jedi bre govno, majmun, ja, da. A kao, ubojica znamo da je to glupo, ali kao, treba mi da se izduvam, da se to je zato je Marija to rekla, zato što, kao, kod depresivnih ljudi, ako ih još izvređaš, pa dobro, mogu da okay, pa... Ali znaš, mislim, ti neće svađati s nekom ali, ulici. Ali ne, ali dobro, stvari, to se odnosi. Sad su svi nešto depresivni, a niko zapravo nije, mislim, kao mnogo malo ljudi je zapravo depresivno. Pa, kao, svi su da, sad kao mislim... nešto introvertni i depresivni, ali kao prava depresija je mnogo ozbiljna stvar. Nije, pa jeste, ali... Nije mislim, to što za ti to, deset kao dana kao zaredom ozbiljne... smoren, loše vreme, ja, znaš, pa ono, da, ali to nemam dečka, kao... ništa mi ne ide, to nije prava depresija, mislim. Pa dobro, ali mislim, ja ni ne znam šta je prava depresija. Tako da ne mogu da, mislim, znaš kao glupi pa da ne postaviš ja, da neko kao... se, ono, kao zato što, eto, ti mislim. Pa ne, ali... Dobro. Ali da, mislim, može neko da utiče, ali ti te stvari ne radiš sa random ljudima, radiš s ljudima koji, su, dobro, da. Koji znaš otprilike kao kako mogu da reaguju na te stvari. Tako da. No dobro, eto, to vam je savjet neki.
Ja, na primjer, kad vidim da neko plače, kao sa krije si plače, ono, volim onda da kao to objavim. Jer ti onda... Ti si što u vrtiću, kao, aj, plače. Pa, ali onda to ili bude smešno, ili bude kao iznervira se i onda predstavljam no, da plače kao, zato što... Ja, majmo, i onda krene da se bije s tom. Pa da, on kao, kako si ti kreten, znaš, ono, no. I onda je usmereno ka meni, a nije kao ka... Ja u stvari tako kao, doprinosim. Da, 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 ti si žrtvoš, ti si kao neki da, ja sam Isus. Mučenik. Veliko mučenik. Da, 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 ne bih rekao. Dobro, ništa, da se ne mučimo mi više sa ovim temama, malo smo se izduvali, što se kaže. Tako da to mu je to, a? Nemoj da nas nervirate, nego se subscribeujte. I gledajte. I gledajte, slušajte. I lajkujte i šerujte. I... će da se vidimo. Nemoj da mi se soda stresira zbog toga. Dobre. Hvala svima da, koji nas gledaju, koji nas dele, koji nas lajkuju. Hvala puno našim Patreonima. Da. I to je to. Ništa. Vidimo se sledeće nedelje. Tako. I u isto vreme, znate već. Ajde. Ajde. Srećno.